puno. Ovakva najava zahteva ipak da ja kažem takođe nekoliko reči. Milan Kašanin je, divni Milan Kašanin je 1927. godine, govoreći o Cvijeti Zuzorića, Jakovu Ignjatoviću, pred malobrojnom publikom rekao: eto, vidite kako mi Srbi ne umemo da uvažavamo svoje žive i nikako ne umemo da se sećamo svojih umrlih. Upravo ovakve aktivnosti i podsećanje na velikane i na tradiciju iz koje su ponikli vraćaju nadu da taj put nije baš takav i da mi možemo i bolje i lepše nego što to često pokazujemo. Hvala veoma, meni mnogo znači na ovome uvažavanju truda i povezivanju dva velika genija u isti kontekst. Hvala još jednom.